Posle dva meseca muškog peglanja, ali i probanja, 40 proizvođača predstavilo je svoje pirotske peglane kobasice i ušlo u utakmicu za majstorsku titulu. Sadrži sve ono što je najbolje iz Pirota, i samo meso i sama klima pirotska, tako da je sve to, da kažemo, sinergija tih stvari i zato je taj proizvod toliko dobar. Tajna peglane kobasice u tome, znači treba imati srce da odvojite sve žile, sve masnoće, uzeti najkvalitetnije meso i uložiti svu svoju ljubav dok je radite. Iz Sofije smo, tu smo na ekskurziji zbog sajma peglane kobasice. Mnogo je dobra i mi volimo da je jedemo. Delikates je probao i ministar poljoprivrede. Kaže, ovakve jedinstvene ukuse treba zaštititi i podstaći njihovu proizvodnju. 1. januara stupila nova pravila na snagu. U svojim malim objektima u svoju kuću mogu da prerađuju meso, prerađuju mleko i da prodaju sir na svom kućnom pragu. Država obezbedila 50% podrške svakog ko će da uđe u taj sistem. Taj sistem će biti potpuno sertifikovan, potpuno je besplatan. Sajem je pokrenuo i mnoge zanatlije, male preduzetnike i hotelijere u Pirotu. Izlagači ovde polako shvataju da sve što iznesu na tržište, što je kvalitetno i dobro, ima svoju prodaju, ima svog kupca. Cena peglane kobasice je 3 do 3,5 hiljade dinara za kilogram. Ali već prvog dana gurmani su kupili preko 10 tona. Sudeći po tome, Piroćanci će ispeglati dobru zaradu, ali i kupiti ulaznicu za brendiranje svog originalnog proizvoda.